Nemanjin svet je drugačiji. Surovost ovog sveta često osjeća u svakoj situaciji. Znanje je najčešći put ka uspehu. Da li neko zna da mi kaže šta je to istorija? Izvolite. Istorija je nauka. Šta mi kaže što je u redu? Alo, Petrović, smiri si. Dobro, profesore. Da li ste viš na što to liči? Ti se će plaće, jao. Ajde, izađe. Ima, evo. Evo, to ti tata zaradio danas i to ti je i doručak, ručak i večera. Za Bez njega, naravno. Sklani se. Sklani mi se. Ja moj ručak. Ponekad nas mašta podstiče da radimo prave stvari i izađemo iz surove realnosti. Svet je lep kada sanjamo. Kada sanjamo, hajde zajedno da sanjamo, da sanjamo. Svet je lep kada sanjamo, kada sanjamo, hajde zajedno da sanjamo, da sanjamo. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.